Otac joj je preminuo i ona je jedini naslednik kuće od 90 kvadratnih metara i 3 ara placa u Surčinu. Kako kaže, notari su i za taksu tražili 61.000 dinara. Ruža Pešić pitala nas je zašto je taksa tolika kada se praktično ostavinski spor neće ni voditi. Za 90 kvadratnih metara, kaže, izračunala je bar 9 nelogičnosti. Najviše je zanima zašto i notari kao jedinom nasledniku za taksu traže više od 60.000 dinara. Nema sporova drugih naslednika niti bilo kakvih problema. Ta tarifa na osnovu računanja svega onoga što sam ja dostavila u dokumentaciji iznosi 61.500. Znači, tad je nastao problem jer ja sam bila u čudu. Nasleđuje, kaže, nezavršenu kuću i plac u četvrtoj zoni Surčina. Periferija, a taksa za notare skoro maksimalna. Apsolutno jedan, da kažem, kućerak koji nema svu kompletnu dokumentaciju, upao je u tarifu skoro maksimalno koliko notari treba da uzmu. Kada je notarima rekla da će se žaliti kako tvrdi, rekli su joj da će cena ipak biti niža, 36.000 dinara. Dodaje, nisu i taksativno napisali šta sve obuhvata ta cena. Po zakonu takse određuju notari na osnovu tržišne vrednosti imovine. Ipak Ruža Pešić navodi da ju je nejasno zašto su notari njeno nasledstvo procenili na 6 miliona, a na poreskom rešenju po kome plaća porez, vrednost imovine je procenjena na čak 3 miliona manje. Ja sam donela poresko rešenje u kome piše da je moje nasledđe zapravo u državnom tom nekom rangu rangirano na 3 miliona i 800. Kako notari uopšte procenjuju vrednost imovine? Može da utvrde i na osnovu cena postignutih na aukcijskim prodajama, procenjenih u strane osiguravajućih društava i tako dalje. Mi smo uzeli kao osnov da utvrdimo vrednost za ostavštine odluke gradova. Pa recimo za teritoriju grada Beograda imate odluku o utvrđivanju prosečnih tržišnih vrednosti metra kvadratnog odgovarajućih nekretnina za teritoriju grada Beograda radi obračuna poreza na imovinu. U komori javnih beležnika kažu da notari moraju poštovati zakon i takse obračunavati po utvrđenim pravilima. Dodaju da nisu dužni da vrednost obračunavaju po poreskom rešenju, ali kako navode, mogu da ga prihvate. U Ministarstvu pravde kažu da notari građanima moraju taksativno navesti šta plaćaju. Ukoliko strankama naplati naknadu za rad ili naknadu troškova suprotno javnobeležničkoj tarifi, javni beležnik čini disciplinski prestup za koji može biti sankcionisan i oduzimanjem prava na obavljanje delatnosti. Javni beležnik je dužan da u rešenju kojim odlučuje o poverenom postupku obrazloži odluku o nagradi i troškovima. Ostavinski postupak mogu raditi notari, ali i sudije, i cene su, kažu pravnici, različite. Ono što praksi građane još uvek strašno buni jeste da postoji paralelizam, znači dalje postoje ostavinski postupci koje vodi sud, gde su takse i tarife potpuno drugačije u odnosu na ove ostavinske postupke koji se vode pred javnim beležnicima. Recimo, po jednom kvadratu nasleđene imovine sud je naplaćivao 500 dinara, čisto primer. Da li će ostavinsku raspravu voditi sud ili notar, određuje sudija i na to ima diskreciono pravo na osnovu složenosti postupka. Na tu odluku sudije građani nemaju pravo žalbe. Ukoliko i vi imate neka pitanja, probleme koje ne možete sami da rešite, pišite nam. Naša e-mail adresa je tvpošta@rts.rs, adresa televizije RTS Takvorska 10, a možete nas potražiti i na zvaničnoj Facebook stranici TV Pošte. Hvala vam na poverenju i vidimo se za 7 dana.